Imam 3 izazova na koja ćete naletiti ako kojim slučajno otvarate Kleingewerbe u Njemačkoj, a o kojima niko ne priča. I naravno, jedan od njih se tiče poreza. Iako je jako jednostavno otići u grad i ispuniti Gewerbe na 2 stranice za prijaviti svoj Gewerbe, kompliciran je proces kad moraš sa finansantom razgovarati jer te traže da ispuniš Fragebogen zur steuerliche Erfassung. To je jedan malo kompliciraniji formular u kojem ti moraš njima objasniti koliko ćeš zarađivati i želiš li uzeti Kleinunternehmen Regelung. Stvar na koju moraš obratiti pažnju je da iako ne plaćaš nikakve doprinose dodatne na Gewerbe ako radiš još jedan posao sa strane, znači ne plaćaš zdravstvenu mirovinu, ako kojim slučajem sa svojim Gewerbom zarađuješ više nego sa svojim glavnim poslom, to će ti se računati kao Hauptjob, tako da to trebaš obavijestiti zdravstveno jer će ti onda skidati više novca. I nećeš moći pobjeći od toga jer svakako si obavezan raditi Steuererklärung na kraju godine, tako da će ti to zdravstveno tražiti da im predaš i ako vide da si zaradio više, naravno tražit će ti oni više novca. I treći i glavni izazov je svakako plaćanje poreza. Svi znate ako uzmete i otvorite Kleingewerbe do 22.000 eura godišnje ne morate plaćati porez. Ali to ne znači da ne morate plaćati nikakav porez, vi samo ne morate plaćati Umsatzsteuer, takozvani u Hrvatskoj kao PDV. Vi svejedno plaćate porez na dohodak ili Einkommensteuer. Ako kojim slučajem radite uz vaš Kleingewerbe, onda se računa da od prvog eura koji zaradite ćete morati plaćati taj Einkommensteuer. Tako da vam moj savjet bio, ako krenete već sa strane raditi Gewerbe dok imate svoj posao, nemojte napraviti grešku kao ja u prvoj godini pa zaboravite odvajati novac za taj Einkommensteuer sa strane. Računaj da za svakih 100 eura koji zaradiš ostaviš 25 eura. Tako da na kraju godine kad budete radili Steuererklärung, da ne bi slučajno morali odjednom plaćati neke veće svote novca. I naravno u komentarima napišite koji bi vam bio najveći izazov ako bi otvarali Gewerbe u Njemačkoj.